Dobar dan, moje ime je Tijana Mirović, sa mnom je moj dragi kolega Marko Tomašević. Da. Danas je Svetski dan mentalnog zdravlja, tako da želim da vam čestitam ovaj praznik koji svi slavimo i hvala Bogu, eto, bar na taj dan krenemo da mislimo o mentalnom zdravlju, o svemu što nam se dešava, zašto nam se dešava, kako sebi da pomognemo i tako dalje. Za nas je ovo još jedan praznik, mogu da kažem za mene i za Marka, ali ne. Ovi, ne samo za nas, nadam se. Pre 5 godina, na ovaj dan, nas dvoje smo pokrenuli jednu akciju koja se zove, hvala se tada, zove se i sada, Trauma naša priča. Mnogi od vas su ispratili ono što smo tokom godine radili, hvala vam na tome, ovo je stvarno, ništa ne bi funkcionisalo bez vas. Pokrenuli smo to svesni nekako da stvarno u proteklih 30 godina, ako ne pričamo samo o društvenom kontekstu, nego i privatnom, o razvojnim nekim traumama, sva što smo doživjeli, preživjeli, u tom periodu vrlo malo se o tome pričalo na našim prostorima. Sad je malo drugačija situacija što nas raduje, sad nekako ima mnogo više priča o traumama, mnogo više ljudi se time bavi, i to je sjajno, ali kažem, u to vreme nije bilo baš toga mnogo. I želili smo eto da napravimo neki okvir, neki prostor gde možemo malo više pričamo o traumi, ali je akcent bio upravo na našim pričama, na toj poruci da trauma jeste naša priča. Svi smo doživjeli ta traumatska iskustva, naravno ne znači da smo svi traumatizovani, ali ih jesmo doživjeli i nekako kada pogledamo oko sebe, vidimo da često postoje ona tendencija da se o tome ne priča, zato što nas još uvek stidi ili mislimo da smo u tome usamljeni, ili možda pričamo na neki način koji nije baš dobar i zdrav ni za nas, ni za naše društvo. Tako da, eto, nekako vođeni time, hteli smo da krenemo, da otvorimo priču, da prikupimo vaše priče, da podelimo naše. I mogu da kažem da sam jako sretna sada kada pogledam 5 godina unazad, verujem i ti, Marko, da si zadovoljan rezultatima. Prilično sam zadovoljan. Okay, super. Nećemo da krijemo da smo zadovoljni i ponosni, zato što ovo jeste stvarno bila naša priča u smislu da je sve vreme jedini koji je stajao iza ovih priča, tako kažemo, jeste psihološko savjetovalište Mozaika u kome mi oboje živimo i radimo, da tako kažem, ovaj centar za šemoterapiju koji je preko koga smo se mi ja tu upoznali i koji isto već par godina nazad staje, znači nije nikakva projektna priča. Mi smo imali neke velike donatore, sponzore, znači sve je bilo na mišiće, sve je bilo na neke naše lične investicije i vremenske i finansijske. I ono što moram da kažem, na ogroman dobrovoljni rad velikog broja kolega. I ovde stvarno hoću da kažem puno vam hvala, jer sve ovo ne bi bilo da nije bilo vas i da se niste tako spremno odazivali, a bukvalno su se svi spremno odazivali, kad kažem, hoćete emisiju, hoćete tribinu, hoćemo, niko nije pitao koliko košta, niko nije pravi problem od toga, mislim, to velika stvar i hvala vam na tome da ste doprinali ne samo da raste ovaj projekat, nego i da, ja čini mi se, uradimo nešto značajno za ovo društvo. Da ne bi bilo da pričamo na prazno, ja ću da vam evo, podnesem neki mali izveštaj, znači šta je ono što se za ovih 5 godina desilo. 91 osoba do ovog trenutka je sa nama podelila svoju priču kroz leksikon trauma. To znači su popunili jedan mali upitnik gde su ispričali anonimno, naravno, šta im se desilo, kako su se sa time nosili, kako se sada osjećaju i ako želite to da vidite, moći ćete da vidite na našem sajtu koji je inoviran, pogledajte ga. Znači, tu smo preneli te priče i dalje postoji mogućnost da se popuni leksikon, tako da kogod želi, nije, dobro ste došli do ponovo, ili ako imate neku drugu priču da ispričate sada posle 5 godina, i to je ok. Nažalost, živimo u vremenu kada stalno iskrsavaju neki traumatski događaj, tako da smo mi, iako nam to nije bio inicijalni plan, mi smo planirali jedan matine sa psihoterapeutom na temu traume, na kraju ispod je bilo 16. Da, klimaš glavom i s tim, Da. i s tim imamo doželje. To su sve bili neki vareni matinej. Mi smo se često šalili, Marko i ja, ono kao, živimo neko vareno stanje, očigledno. Najviše njih je bilo tokom korone, naravno, tad smo gledali da svake nedelje budemo tu i da nešto ponudimo, ali naravno da je tu bila priča i o policijskoj brutalnosti, torturi, građanskim protestima, seksualnom nasilju, u školi glume inače, zatim je o traumoj ratom, kada je krenuo rat u Ukrajini, a mogli smo sad pričamo i o dešavanju u Novim Izraelu, Kosovu i tako.
Pa onda na kraju ja s ovim majskim ubistvima koje su nas sve šokirala i zaludila. Radili smo dva mini istraživanja. Jedno je bilo inventar vaših trauma i te rezultate možete da nađete na sajtu, znači šta ono što smo živjeli i preživjeli. A drugi je znači psihoterapijskog odnosa. To je nešto na čemu još uvijek radimo u smislu da napravimo neku vrstu teksta ili publikacije na tu temu. Imali smo dve velike javne tribine u različitim vrstama trauma i traumi iz ugla različitih psihoterapijskih modaliteta. To nam je posebno drago, zato što smo na jedno mesto okupili kolege koji su pričali u raznim pristupima i to je stvarno bilo dragoceno. Ono što smo od vas dobijali kao feedback da im je bilo značajno su naši serijali o traumi. To i dalje možete da nađete na YouTube-u na stranici i kanalu. Na kanalu Mozaik. Ovaj kanal o psihološkom savjetovištu Mozaik. Tu su četiri epizode iz serijala Heroji traume, vrlo vredno gledanje. Tu sam ja radila intervju sa ljudima koji su dali izuzetno veliki doprinos našem društvu, nekim velikim trauma koji su se desili, upravo pričajući o tome i organizujući razne stvari na tu temu. I 19. ili 20. epizode, pošto jedna nam je bila polubarena, serijala za umiranje traume. Takođe, probali smo da krenemo i da prođemo kroz razne teme u vezi sa traumom, da biste mogli to da čujete, vidite, da upoznate razne ljude koji se time bave. Zvali smo stručnjake iz baš tih oblasti, tako da je to nešto što vredi pogledati. Mislim da nešto što je možda, ajde da kažemo, najveći efekt ostavilo u svemu ovome jesu knjige. One su Marko mene najviše namučile, to znam. I ovo smo se zarekli nikad više, ali vjerojatno će da mi sprođe. Mene prošlo. Je prošlo, već si spreman. Ja sam, ono, nisam još, ali dobro. Čekamo. Da. Posebno nam je drago što smo, iako nije bilo lako, izgurali tu knjigu Trauma naša priča. To je knjiga koju je pisalo 33 stručnjaka iz regiona, na razne teme, opet u vezi s traumom, uglavnom specifične vrste traume i razni terapijski pristupi. To je ispala jedna stvarno užasno debela knjiga. Marko se šali u to vreme da će da sjajno služi za kupus i za držanje vrata i to, ali ipak znam da nije samo za to. Dobili smo neke komentare dobre. I naravno čuveno delo trauma, telo sve beleži, Desela van der Kolka, koje smo preveli, priredili, mislim da mi preveli, prevela je naša saradnica Katarina Subašić, ali smo to malo priredili, pogledali, objavili i mislim da je to nešto što je stvarno svima nam je postalo resurs. Zbog haosa u kome živimo, nemanje vremena i to malo nam kasni, ali se sprema još jedno vrlo dragoceno delo na ovu temu, to je kompleksni PTSD. Pita Vokera, čuveno je takođe ime u tom smeru, knjiga je prevedena, prevela Nesa Vilić, isto jedna od naših saradnica, znači sad je u fazi iščitavanja i priprema finalnih, nadam se da svakako će ubrzo da izađe. Nesa nam je spremila jednu brošuru, Trauma deo našeg života, koja je pratila razna gostovanja po regionu, tako ja imam tu priliku i privilegiju da putujem po regionu. Onda smo eto spojili ta moja putovanja sa tim, imali razne tribine gde su bilo prezentovane knjige, bilo pričali o traumu, to je bilo u Podgorici, u Sarajevu i u Banja Luci. Izvinjam se ako sad neki grad zaboravim, ali širimo se i pokušamo da ta priča dođe tu. I imali smo nešto i za koleginice i kolege, uvek postoji prostor da učimo više o traumi, tu su neki naši opet saradnici, držali što radionicu u okviru Mozaika, na primjer Vladan Beare, označenu radionicu za sve nas na temu traume kod terapeuta. Nadam se ćemo nastaviti u tom smeru i uvek smo učestvovali i u Kongresu Saveza duše psihoterapeuta sa nekim simpozijom na temu traume. Krajem oktobra je taj kongres opet i mi imamo jedan simpozijum na temu kolektivne traume. Sve vreme smo pokušali sarađujemo sa medijima da malo drugačiju priču ispričamo, da apelujemo na to i tu smo imali par tribine koji su baš tome posvećeni, da damo neki svoj doprinos da se zaustavi to senzacionalističko izveštavanje i ta retraumatizacija koju svi doživljamo. Prosto, nažalost, to nije nešto gde možemo kažemo, wow, super, uspeli smo puno,
Nismo, ali nastavljamo svakako tu borbu i mnogo nam je drago što su deo ove naše priče bili i novinari koji su deo drugačije priče i koji znaju na koji način i kako treba ovo napisati. Tako da to je bilo ono u ovih 5 godina gde smo, ne znam, Marko, imaš nešto da dodaš ili daš neki svoj utisak? Mislim da, da što se tiče stvari koje smo radili, stvarno bi bilo puno ako bismo još nešto dodali. Tako bi bilo baš dosta, s obzirom na to da ovo nije bio projekat koji imao za cilj da nam okupira onako najveći deo vremena, nego je bilo nešto što smo radili baš kao što si rekao, iz nekog entuzijazma. I radili smo onako i na oruk, što se kaže partizanski, no? I na mišiće i pokušavali nekako bez ono nekih sredstava koje su došle sa strane i bez pisanja projekta nekako sve vreme guravo to što ja nekako moram da priznam očekivao sam će biti dosta teže u suštini jer obično kada kao tako nemamo i neki konkretni okvir i timeline ono nekako se razvodnji priča ali ovo zapravo pokazuje koliko je važna priča i nama i drugima, jer zahvaljujući feedbackovima koje smo dobijali tokom vremena, tim povratnim informacijama koje smo dobijali od ljudi koji su čitali knjige, učestvovali na tribinama, slušali tribine, slušali zoomiranje traume, nekako stvarno nas je ohrabrivalo i davalo negde neki entuzijazam i motivaciju da prosto nastavimo da guramo dalje, ali to stvarno nemam utisak da je bilo. Mislim, bilo na trenutke teško, ali ovako sad kad se osvrnem, nekako nemam utisak da je ono kao, uf, jedva smo izgurali, nekako imam utisak da to ide, evo, ide i dalje, ide sada korak dalje, tako da, eto. Da, sad si mi podsjetio lepo ove male, male anegdote, da možda ste to čuli. Ja sam, kako smo krenuli da ulazimo u ovu priču, stalno, i Marko to zna, stalno bila na poziciji nekako očekivanja da ništa. Mislim, rado se toga sećaš. I kad smo razmatrali koji broj knjiga da štampamo, ja, Marko bi taj ko rekao, ali sigurno će nam trebati više, kao, ja, pa ne znam kako, šta. Pogotovo što to ne prodajemo po knjižarama, nemamo mogućnost da se profesionalno time bavimo, sve je tu, tu je tek na mišiću, tu nam je Teodora naša puno pomogla, pa evo javno gde se zahvalim. Ali čak i za ove događaje, ja se sećam, jedan od prvih događaja je bila ta tribina o različitim vrstama traume. To je isto bilo na Svetski dan mentalnog zdravlja i to je, je li naša knjiga Trauma, naša priča zapravo izašla na Svetski dan mentalnog zdravlja godinu dana posle ove akcije. Uvijek smo se trudili da nešto krene, tako je krenula na Svetski dan mentalnog zdravlja i izumiranje i takve neke stvari. Na taj, znači, prvu godišnjicu mi smo se malo, pošto smo čekali knjigu, nismo bili sigurni stići će neće, kasno setili da organizujemo tu tribinu, odnosno potražimo prostor. I onda su nam naši prijatelji u Domu omladine rekli, mi vrlo rado hoćemo da stanemo iza toga, daćemo vam prostor, ali nažalost mi jedino imamo nedelju u 9 ujutru. Je li tako već, u 9 ili u 10? Tako nešto bilo da. I sad mi smo pomislili, ok, nedelja ujutru, oktobar, nije bio prvi oktobar, priča o traumi, ratnih izbeglištva. Mislim, sve ono teme, ko će na to da dođe? Onda smo se tako smijeli, pošto je bilo, ne znam, recimo 6-7 učesnika i mi, kao pa dobar, nas 10, pa ćemo da sedimo i da pričamo. Aman. Na kraju ispalo da nije bilo mesta da se sedne. I meni je to bio ovako pravi, kako bi rekla, ono, boost i kao, ok, znači, ljudi imaju potrebu ovome da pričaju. I to je bukvalno bilo tako šta god da smo se sledeći put organizovali. Bilo po regionu, bilo ovde, uvek sam imala očekivanje, pitanje da će neko dođe i uvek je odgovor bio mnogo veći. Puno hvala na tome. A razlog zašto nama nije bilo previše teško, tu se slažem stvarno sa tobom, i da su stvari išle lako, jeste, su upravo ogroman broj kolega koji su se uključili. Kada sam sabrala koliko je ljudi ispratilo, sad mislim na koleginice i kolege i na druge saradnike, ljudi koji su pomagali sa sajtovima, ljudi koji su pomagali sa nekim tekstovima i tako, to je preko 80 ljudi. Mislim, to je stvarno jedna velika, velika grupa ljudi. Tako da onda u tom smislu naš posao zato nije bio toliko težak. E sad, kako je došla ova 5. godina, naravno da smo krenuli razmišljamo u redu šta je sad neki sledeći korak, da li sad nastavljamo po starom, da odmah nam je odgovor bio ok, nastavljamo po starom, ali očigledno da ovo ima smisla, neke stvari možda više nećemo raditi, tipa tu vrstu serijala možda neki bude neki drugi, to ćemo možda vidimo, ali smo shvatili u jednom momentu da
je broj ljudi koji su nam se priključili, koji su nam pomogli, dosta porastao. Kako ja držim edukaciju šemoterapije i neke druge edukacije na temu trauma po regionu, imala sam stvarno tu čast da upoznam neke fenomenalne koleginice i kolege koje mi ovde možda ne znamo, jer nismo za njih čuli, a koji su radili tokom mojih 30 godina zaista neke nevrovatne stvari na temu traume, pripremali svedoke za svedočenje o zločinima koje su doživjeli, radili sa žrtvama u logorima, sa ženama koje su silovane u logorima, sa decom koje su rođene kao posledice toga, sa nekim drugim temama koje nisu samo vezane za rad. I nekako smo onda krenuli da razmišljamo i došli na ideju da bi bilo sjajno kada bismo te ljude mogli nekako da umrežimo, kada bismo stvarno postali jedno regionalno pleme, kada bismo dali prostor da se skupimo, eto, popuno kao nekog okruglog stola, oko nekog zamišljenog okruglog stola i da zajedno promišljamo šta bismo mogli dalje da uradimo i kako. Ove, a s druge strane, opet kako smo razmišljali o tome što stalno pričujem u našim serijalima, nema priče o traumi bez priče o rastu. Uvek kada gledate nekoga koji je doživio traumu, paralelno sa tim bolom i užasom, vi gledate i silne resurse koje su pomogli da preživi. I tako nekako, jel, malo vođeni time da širimo priču, da ubacujemo nove sadržaje, naravno ne može to samo nas par, nego da širimo i broj ljudi, da širimo mrežu. Javila se ideja da zapravo trauma naša priča postane trauma naša priča, naš rast. I to je razlog što vam se danas zapravo obraćamo. Ovo je bilo malo veći uvod, ali ja sad dolazim do poente. To ime za nas ima veliku težinu. Rast, svi znamo šta znači, svi znamo koliko je značajan, svi znamo priču o tome kako nam je cilj da ako smo izdoživjeli traumu, da koje je moguće, ja ne samo preživimo, nego i ono što bi Pete Walker upravo rekao, da thrive, doživimo iz toga, da procvetamo iz toga, da napravimo neki porast koliko god, ali čak i ako ne dođe do tog nekog baš posttraumatskog rasta, uvek postoji taj rast. Naš rast zapravo je skraćenica za regionalnu asocijaciju za stres i traumu. I to je ono što sada uvodim. Polazeći od ljudi koji su učestvovali u trauma naše priče do sada, plus mojih edukanata koji se edukuju za šemoterapiju, pritom su iskusni terapeuti, ali to jeste uslov za edukaciju, mi smo ih pozvali, odnosno ja sam ih pozvala da mi se priključe, da budu deo ove naše priče i jako sam srećna da je većina pristala i da mi sada u ovoj našoj asocijaciji u momentu kada kreće imamo skoro 70 koleginice i kolega. Imaćete priliku na sajtu da vidite njihova imena, imaćete priliku da vidite njihove biografije. Mi smo biografije namerno smanjili, znači ponudili smo im jedan upitnik da napišu neke osnovne stvari kojim su se vrstima traume bavili i šta ih nekako zanima da radi u budućnosti. Ja smo bili svesni da ako bi stvarno objavili biografije ovih ljudi u svom punom sjaju, ali taj sajt i ta strana bi vjerojatno imala 1000 strana, jer to su, kažem, ljudi koji stvarno jako dugo se bave ovom pričom, imaju ogromno iskustvo i znanje. I ono što je nama bilo važno, a to je onaj deo priče naš. I to je jedna skraćenica. Svesni smo da živimo u vremenu, u prošloj epizodi izumiranja trauma, odnosno poslednje, Marko Tedori i ja smo i pričali o tome kako ima divnih stvari koje sada dobijamo kada se ljudi bave traumom, puno kurseva, puno edukacija, ali ima i puno stvari koje nisu baš tako okej. Ljudi nekad završe vikend kurs, pa kažu ja sam trauma ekspert, ali mi završe neku kraću edukaciju. Nama je bilo važno da neki ljudi koje okupljamo su ljudi koji su iz struke i iz nauke. Tako da to š u naš zapravo znači školovan, znači neko ko je zaista edukovan da se time bavi, ne je od te nauke, znači tu ima istraživače, ima ljudi koji nisu se nikada bavili praktičnom traumom, ali koji imaju interes da to istražuju. I A je za sve one koji možda nisu iz struke, možda jesu, ali su se aktivistički time bavili. Znači to su novinari, to su razni aktivisti u organizacijama, ljudi koji imaju neke svoje vrlo smislene stranice, blogove i takve stvari koji su se time bave na neki način. Znači, naš uslov da neko bude deo rasta je bio upravo to.
da je to neko ko stvarno to zna, ko to radi na etičan i dobar način i koga bi nam bilo čast da bude naš ugled. I ono što se nadamo jeste da će ti ljudi koji su tu naći neki prostor da se aktiviraju na način koji im odgovara, tako da eto, pozivam naše članove da zaista razmišlja o tome šta je ono što bi ja želao da radim u okviru rasta, šta ono mogu da ponudim u okviru ovih i bilo koji drugi kategorije o kojima smo pričali. I ono što se nadam jeste da će drugi kolege imati priliku upravo to, da dobiju neke materijale, da dobiju neke kvalitetne seminare, da dobiju neke webinare, neke nove serijale koje nadam se da ćemo raditi, da će moći da uče o traumi od onih ljudi koji su stvarno živeli sve ove godine, ali bi bila velika greota, ali nije da razmišljam o smrti, ali uvek valjda imamo i taj deo, ali mislim da bi bila greota da to ne ostane zabeleženo i da onako nekih ljudi bukvalno 30 plus godine iskustva ne ostane tamo negde. Tako da, eto, to ono što sam ja htjela da vam kažem, mnogo sam srećena što danas krećemo u taj naš rast deo. Stvarno se nadam da ćemo da rastemo, nadam se da ćete vi da nastavite, da nas pratite, da doprinosite sa svojim idejama i iskreno se nadam da će ova mreža naša da raste i da ćete, ako se nađemo za 5 godina, ovi brojevi koje sam iščitala da budu puta pa koliko god, da ne nam previše. E sad, Marko, pozvao sam te, nažalost, Teodora, moram i to da kažem, nam se razbolela, ona je trebala isto da bude deo ove priče, zato što je ona deo našeg rasta, to je sad put kojim smo Marko i ja porasli, ja više nismo nas dvoje, sad smo nas troje, to je isto lepa vest. Marko, što je tebi ovo bila dobra ideja, šta ti vidiš kao cilj svrhu rasta, šta se nadaš da će desiti? Ja bih se vratio na početak, ne znam da li se sećaš ti, nismo mnogo puta pričali o tome, ali kada smo se upoznali negde na edukaciji šema terapije, započeli smo razgovor o, ne znam kako smo uopšte došli do teme traume, ali smo došli do toga da nekako oboje, kako smo došli do teme traume, Bože, ali smo nekako došli do toga da oboje nekako jako cenimo i praktik, mislim, meni je nekako strast, a znam da i tebi na neki način rad u zajednici. Jer bavili smo se time i pre nego što smo počeli se baviti psihoterapijom i tokom našeg rada, nekako to jeste nešto jako važno i mislim da priča o mentalnom zdravlju generalno, a i o traumi samim tim, nije odvojiva od priče o zajednici, društvu u kome živim, u kontekstu u kome se nalazim. I onda nekako dosta se sad priča i to je o tome da se trauma ponovo izmišlja kao tema. Nije. Ja mislim da mi baš radimo ono što smatramo da je važno, to je približavamo ovu priču zajednici i kako smo koncipirali ceo projekat jeste bila ideja upravo to. Više usmereno ka društvu, da nekako da probamo da edukujemo, osvestimo, pomognemo ljudima da razumiju o čemu se tu radi. I da zapravo uključimo što više ljudi. To je nekako, to uključivanje velikog broja stručnjaka je bilo sa ciljem, da nekako što više se približimo zajednici i da što više pričamo o traumi, a u stvari nekako rezultat toga jeste zapravo bilo upravo to umrežavanje stručnjaka koje si ti spomenula, nekako nuspojava, je bilo to umrežavanje stručnjaka koje sada, nekako smo zvaničili kroz naš rast. Tako da, ja nekako mislim da je ovo užasno važan korak i za zajednicu i za pojedince, jer opet kažem negde, rad na traumi ne može da se odvoji od konteksta, ne može da se odvoji od zajednice u kojoj živimo. Mi u ovom regionu smo prošli kroz različite načine i različitih pozicija, razne traume. Svega je tu bilo, nažalost, i puno je toga tu bilo. Uvijek se setim negde i Bearine priče kako tek dolazi na naplatu Prvi svjetski rat, a kamoli onda i ono što se dešavalo nakon toga. Dakle, mi pred nama jedan dug put u smislu društva koje treba da radi na svojim traumama i naravno posljedice koje se prelivaju na pojedince se tu isto moraju adresirati. I ja mislim da negde umrežavanje ovo umrežavanje koje započinjemo zvanično danas, zapravo jeste jedan od načina bavljenja time. Uključivanje svih ljudi iz regiona koji su na različite načine bili i svedoci i pomagali i preživeli, nažalost,
takođe mnoge mnoge od traumatskih iskustava jeste u stvari način da pomognemo na kolektivnom nivou da se dogodi taj neki rast, evo, da počne, ne da se dogodi, jer ja ne znam, iskreno, ovo je jedan dug period i ne zanosim se idejom da ćemo mi nešto sad da stavimo tačku na nešto i da dođemo do nečeg epohalnog za naših života, ali da počnemo sa time, ja mislim da je to užasno važno i da neko mora to da počne. Eto, nekako smo se mi, onako, mi smo doživjeli da smo mi ti, jel, koji mogu da pokreću ovu priču i, ovaj, i upravo zato mislim da na neki način ovo pokretanje jeste nešto što je moralo da se desi, pokretanje našeg rasta, nešto što je moralo da se desi i nešto što nadam se i verujem, duboko verujem da će koristiti i ono svim ovde društvima, jel, na ovom području bivše nam se sada prekida, ovaj, prekida veze, ne problem sa šire i pojedincima. Takođe. Malo se bilo prekinulo, pa nismo čuli to poslednje što... ja sam tu, da. Ne znam šta sam poslednje, šta sam nije čuo, ali ono što sam htio da kažem, ja nekako verujem da ćemo ovim što počinjemo ili ovim projektom da stvarno adresiramo one teme koje mislimo da su važne i da ćemo nekako da pomognemo kako pojedincima, jel, tako i zajednicama i na području bivše Jugoslavije i šire. Ako sećaš se, bila ideja da li da bude regionalna ili šire od regionalne asocijacije, ja mislim da je dovoljno za početak da bude regionalna. A nekako, kako nam idu kako krenemo, to se tako spontano prelije i na šire od onoga što smo mislili. Znaš, uvek nekako projekat se spontano raširi, tako da bez brige, bit će internacionalno sigurno. Počinjemo sa regionalnim, ali sudeći prema tome kako je ovih 5 godina funkcionisalo, otići će to i dalje od regionalnog. Ali za sad mislim da stvarno negde ta iskustva iz regiona jesu nešto neprocenjivo. I da, mi smo na nekom neformalnom nivou svi, ili poluformalnom, ili nekim manjim formalnom nivou, jel, sarađivali na ovaj ili onaj način, ali neka ovakva saradnja koja je usko usmerena na temu traume, mislim da je nešto što stvarno može da doprinese na mnogo višem nivou od bavljenja samo, jel, isključivo traumom u onom nekom medicinskom, da kažemo, jel, smislu. Da, mislim, hvala ti na ovo, nekako sam asocirao na par stvari koje mislim da nije loše da sada kada počinjemo i objasnimo, a nisam ih objasnila u samom početku. Prva mi je nekako asocijacija na to što si rekao, eto, mi. Ti znaš i ljudi koji sam kontaktirala i mnoge sam i pitala za savjet, znaju da sam se ja dosta mučila sa idejom da li sad ja treba budem neko ko će sad to, jel, da šaljete pisma, da okupljam ljude. Lomila sam se s onim, jel, da li je to sad neki ono, neću kažem narcizam, ali nešto tog tipa, jel, nekako to sad, mi ovo, mi ono, i onda sam razmišljala o tome. S druge strane, naravno, mi je bilo prirodno da sad nastavimo traumu naše priče, jel, to već postoji 5 godina, ovo je sad samo širenje te priče, a onda su mi veliki broj kolega rekli zapravo, da, da to upravo treba da krene odavde, prvo zbog trauma naše priče, drugo zato što ja stvarno imam to, opet ću reći, retku privilegiju da putujem po regionu, da poslednjih 5 godina aktivno, jel, da kažem, i živim i radim na neki način u tim našim bivšim gradovima i poznajem te ljude i eto, ja, kako bih rekla, ja sam tu privilegiju nekako odlučila da materializujemo sa ovom pričom. I jesmo razmišljali tog sad druga asocijacija meni to regionalno, pošto kroz šematerapiju ja sam aktivna i u međunarodnoj zajednici i tim njihovim raznim odborima i tim stvarima i superviziram ljudi u inostranstvu i oni superviziraju mene. Nekako bilo je prilično lako napraviti onda i mrežu koja bi bila internacionalna. I s obzirom da pogotovo ljudi u inostranstvu jako često i jako rado zovu i mene i nas da im pričamo o ovim temama zato što ih ne poznaju i nemaju to iskustvo, bilo mi jasno da će oni vrlo rado biti deo ove priče. Ali u nekom trenutku smo mi odlučili da mi zapravo želimo da ona bude regionalna. Možda ćemo promeniti mišljenje to sad za 5 godina.
Baš zato što mislimo da je važno da se regionalno prvo poveže i da to bude na našim jezicima, da to bude nešto što ne znači nećemo imati neke goste, možda predavače iz inostranstva ili neke webinare sa njima, to su sve otvorene stvari. Ono što je meni isto važno da podvučemo je mi ćemo nastaviti da iniciramo stvari koje smo i do sada inicirali, koje su nama važne, koje bismo mi radili, ali ovo apsolutno nije zamišljeno kao to sad, ja, mi smo neki ono, vrh koji delegira poslove, koji angažuje ljude, koji ne, naprotiv. Ovo je jednim delom za mene lična motivacija bila i to da ono, da malo ono, da se malo i odmaknem i da ne moram neke stvari. Tako da je ovo zapravo poziv da ovo stvarno bude naš rast. Znači da ljudi sami dođu sa idejama, mi bi radili ovo, evo ja imam već ove tekstove, ja bih možda spremio za sajt, ili ja bi radio webinar na ovu temu, ili ja bih radio nekom intervju na ovu temu. Znači, zato smo i pitali Ili radio bi istraživanje, treba im, jel, ono, istraživanje. saradnici iz regiona, tako je, Da, da. znači da ovo bude stvarno mreža koju svi koriste, kao što bi mi bilo drago da ljudi koji nisu kolege koji su to što kažeš iz društva, iz korisnici kažu, pišu, e, nama bi koristilo ovo, ali ima neko ko se bavio tim ili tim, treba bi nam možda predavač za ovo ili za ono, treba bi nam neki materijal, pa da onda probamo to da napravimo i onako idealno bi bilo da zapravo taj sajt koji je do sada čisto bio informacija i imao te vaše priče, da zapravo postane jedan stvarno vredan resurs gde ćemo stavljati tekstovi i razne druge stvari, tako da eto, to mi je bilo važno malo da pojasnimo da. Da, nekako mi sad pada na pamet, u stvari, zapravo mreža, ono što, mislim, smo se razumeli kada smo pravili, ali evo sad možda nekako najbolje onako objašnjenje koje mi pada na pamet je da mreža u stvari treba posluži kao jedna alatka, jel? Za naš rast. Eto, to je zapravo nešto što može da nam pomogne kao, jel, alatka da dođemo do saradnika, kolega, istomišljenika, nekih ljudi koji zapravo imaju ono znanje koje je nama potrebno, imaju veštine koje su nama potrebne, da ih razmenimo i da se dogovorimo da zajedno, jel, negde ono sprovedemo, jer zajedno smo jači, i da zajedno sprovedemo, jel, neke aktivnosti, akcije, istraživanja, projekte i tako dalje. Tako da, u stvari, to jeste negde ono što u praksi treba da bude, a jel, negde onako dalje cilj jeste baš ovo što smo rekli, jel, što sam malo pre pomenuo, a to jeste zapravo da se počne. Da se počne, da, ne da mi budemo početak, nego da budemo jedan od mnogih početaka, jel, tog negde rada na zajednici, na traumama ove zajednice i da se zaista negde ono ta tema otvara sve više i više. I eto, nadam se da smo uspeli da vam objasnimo ko smo, šta smo, šta hoćemo, šta nećemo. U svakom slučaju nekako danas krećemo, tu smo, sajt je tu, ova informacija je tu, poziv svima je tu. I eto, nadam se i verujem da ćemo se za godinu dana od sada, znači Svetski dan mentalnog zdravlja sledeće godine, moći eto, da podelimo sa vama i neke stvari koje su izrasle iz našeg rasta. Jel? Tako da sviđa mi se jako što si rekao, alatka za naš rast i da će on ta stvarno biti alatka da svi zajedno porastemo u kom god pravcu treba da rastemo. Još jednom ogromno hvala svim koleginicama i kolegama i saradnicima koji su bili uz nas sve ove godine i koji nastavljaju da budu uz nas. Hvala tebi, Marko, što si uvijek bio saradnik i vetar u leđa, pa i ono neko koje normalizuje mene kad treba. I hvala stvarno i Teodori koja je uskočila u ovu priču zajedno sa nama. Hoću kažem mi hvala i koleginici Katarini Vozić koja nam je pomogla sredim ove podatke, biografije i to. Mislim, to je ono što se možda ne vidi koliko zapravo ovde ima raznih poslova ono, iza mreže, kako bi rekla, nisu samo emisije, nisu samo te stvari, tako da stvarno svima hvala. Po stoti put ću reći, ogromna je privilegija sarađivati sa 80 ljudi ovog kalibra, ogromna je privilegija što ste nam vi verovali da podelite svoje priče i što ste odvojili vreme u svojim zauzetim životima, znamo svi kako živimo, da slušate naše serijale, da ih gledate, da pratite. Iako meni stalno svi govore,
Evo, današnje vreme ljudi nemaju vremena, nemaju živaca, to moraju da budu kratki video klipovi. Kao što ste shvatili, mi smo predstavljali ovo, evo, pola sata. Ja mislim da za kratko. Ja mislim da je više, a? Dobro, ali eto, još više. Ali eto, još jedna stvar, evo, nadam se da će članovi naći načina da i takve neke sadržaje prave. U tom slučaju, hvala vam. Čestitam današnji dan i radujem se vam na svim odrastama zajedno. Ćao.